moraš i čekat. Znači, govori žena, jebi se druže, kulturno, ja sam hodila okolo do sad, da Aurorica zatvori uši, nije zaslušati psovke, i sad kad si ti naša sebi za shodno za ništa delat, A zadnji put sam te pobijeti. Rekla sam da greš doli i makni se od tud. Ajde, vozi. Skinete zaštitu, odspojite struju, za svaki slučaj isključite osigurač i to bi bilo to. Napa se je držala obješena na ovim kukama. Odvrneš, skineš, ako si sretan, vratiš nazad. Stavili. Sad imamo jednu uru, ča čistiti, ni trebalo ni pušiti, Bogu hvala. I da je to.